dan svima, jer da je dobar, ja se ne bih probudio sa ovim brdetom, brežuljkom u svojoj sobi. Šta je ovo? Šta je ovo sad puklo? Šta se ovo rascvetalo? Ljudi, ja više ne mogu. Znači, ja stvarno više ne mogu. Ja kako se probudim, tako sam u fazonu šta će ovog jutra da me zatekne? Šta će sad da se desi? I ja sinoć, znači, lego i čujem ja krc. I ja u fazonu, ma to mi pada plafon u dnevno, jer sam se sad već navikao. Kao pada mi plafon u dnevno, vidjet ću sutra gde i koliko pao, da ne idem tamo da mi ne padne na glavu. Ja dolazim, kad se tepih ovde nabubrio, ja u fazonu šta se tepih nabubrio sad? Ja sklanjam i vidim ovo. I sad su svi u fazonu kao vjerojatno neka voda, nema vode. Ljudi, u dnevnoj smo sobi, znači televizor, komoda i ja. To je sve što ovde ima. Meni stvarno nije jasno, ja ne znam ko je mene kleo, nije dangubio, šta se ovde više dešava sa mnom, ja ne znam. Ako zna neko kako da skinem ovo prokletstvo sa mene, neka kaže, neka pomogne. Jer ljudi, šta je ovo? Šta je ovo? Ko su majstori koji su radili ovo? I sad se oni kao jave u komentaru, mi smo. Ne. Ja odo da legnem. Ja ću da spavam.